Ćao ljudi, treći dan Music Weeka se završava. Koga završava nego Karli? Jelena Karleuša je sa nama u kući. Ćao Jelena, kako je? Upravo sam sišla Sabine, pa reci ti meni kako je. Meni je bilo fantastično, a kako je bilo publici na sceni, pretpostavljam da si gledao. Sa strane je bilo super, ali kakvi su osjećaji sada? A spreda? Spreda je bilo još bolje. Ajde, ja sam sigurna da je bilo još bolje. Kakve osjećaj ovako sada posle svega? Pa evo, još sam zadihana, upravo ovog sekunda sam sišla Sabine, bilo je vatreno, baš je vatreno, gorela je nebo i zemlja, em je napolju još uvek 30 stepeni, iako je prošla davno ponoć, em smo imali vatre i onu pirotehniku, em je bila ludački tempo, ludačka koreografija i publika je stvarno ključala, tako da svaki put kada dođem na Music Week, hvala vam što me zovete, hvala vam što Beogradu pružate ovakav spektakl, jer da nema vas, Beograd stvarno ne bi imao jedan svetski festival. Imala si nastupe uzduž i poprego, da kažemo, kroz godine postojanja. Da li postoji neki osjećaj koji se možda još nije pojavio pri izlasku na scenu? Pa još se nije pojavio osjećaj ravnodušnosti, to kad se pojavi, to onda neće biti dobro, ali uvek imam, ne mogu da kažem da imam pozitivnu tremu, niti, ali onako imam želju da pokidam. To je dobro posle skoro 30 godina. Koliko ti imaš godina? Ti znaš, ti si inače postao jako, posle onog našeg razgovora, onako baš si onako poželjan, pretpostavljam da nemaš još ni 30, jel tako? Nemaš, 25, 6, koliko imaš? 3, 19. Mogu kasnije ti kažemo, sada ti se zahvalim. Ne, htjela sam da kažem da ja radim koliko ti verovatno živiš, tako da još uvek me drži taj onako borilački duh i adrenalin i želja da svaki put budem sve bolje. Odakle se crpi ta inspiracija? Odakle uopšte snaga za taj moment da se iznova i iznova postavljaju granice, pošto tebe ipak smatraju, da kažemo, kraljicom stila? Hvala ti puno. Pa ja crpim inspiraciju iz svega, najviše iz mojih pesama, jer moje pesme su jako inspirativnih tekstova, tako da nekako pratim. Sada imamo munje, jer treba da grmimo, treba da gori nebo i zemlja, da munje kidaju i da sevaju varnice, tako da je to bila inspiracija za večeras. A inače, volim da eksperimentišem kad je reč o scenskom kostimu i moram da kažem da ovo ne pokušavate kod kuće. Ja se ovako ne idem kod Atine i Nike na roditeljski, ne idem ovako u prodavnicu, ni bilo gde u restoran. Ovo je scenski kostim, tako da ljudi moraju da znaju da je to jedna velika, velika razlika. Privatno sam potpuno mirna, staložena, svedena, a na sceni volim da eksperimentišem i ne postoji nešto što ne mogu, pa čak i kada nema kostima na meni, ja smatram da je to art, da to nije golo, jer ljudi mogu da kažu, ne, stalo u nekim, one polugola, gola, ne, to je art, ljudi moraju da shvate da je to moj umetnički izraz, jer akt je art. A da li se nekad uplašiš svojih misli, ideja po pitanju stylinga? Ne. Pa što opet kažem, ne, ne, teško je a kad bi se plašila onoga što ljudi misle i Balkana i tih nekih balkanskih stereotipa, nikad ništa ne bih napravila u životu. Prvo pravilo koje svakom mladom izvođaču mogu da kažem i savjet da dam, ne slušajte nikada savjet. Znači, savjet broj jedan, ne slušajte savjete, šta vam drugi govore, slušajte samo sebe, svoj ono unutrašnji, taj neki gut, ono što vam kaže, taj neki unutrašnji u stomaku, šta osjećate, dobronamerni savjeti, šta će Balkan da kaže, šta će ljudi da kaže, to ne sme uopšte da vas interesuje. Čim vas interesuje šta drugi ljudi kažu, vi ste u problemu i nećete napraviti ništa. Hoćeš da kažeš da si glavna i odgovorna za svoj styling. Da li postoji možda neka osoba u tvojom životu? Ne samo za styling, nego za svoj život, za sve uspone i padove, i za greške i za uspehe. Meni niko nije kriv. Ja sam i krivac i zaslužna. I krivac i zaslužna i za velike uspehe i za greške, ali to sam ja i to čini mene onim što ja jesam danas. Kažem da slušam šta drugi ljudi govore, ja bih bila jako sputana i jako ne
nesrećna jer ljudi mnogo misle, a ne mogu da se stave na tvoju poziciju, tvoju kožu, jer kad bi mogli, verovatno ne bi imali pojma, tako da ne slušajte nikoga. A da li postoji neka osoba iz užeg okruženja koja bi rekla nemoj tako i ti bi je poslušala na prvu? Pa možda moj izvršni producent Zoran on uglavnom govori, on govori nemoj tako i uradi to, nemoj tako i uradi to. Naprimer, evo, prva osoba koja mi je pala na pamet bila je moja mama, ali sad sam se setila da ja nikad nisam poslušala kad bi je govorila nemoj to sine, nemoj. Ona je baš bila neko ko se plašio šta će drugi ljudi da kažu i baš je to bilo bitno i plašila se tih nekih osuda i tako dalje. Uvek je bila ljudima niz dlaku, ja sam ljudima uz dlaku ponako da zagrebem do kože. I šta ćemo sada posle Alfe i Omege, posle početka i kraja, šta se dalje dešava? Ništa, krećemo na jednu ozbiljnu turneju i po trgovima i po velikim arenama i halama. Ja sam faktički sa ovim festivalom, Music Weekom, mojim taličnim festivalom, mislim da mi donosite sreću, počela u stvari posle jedne duže pauze svih mogućih prepreka koje su se desile od izlaska albuma do sada, linča 1, 2 i 3, drame 1, 2 i 3, smaka sveta 1, 2 i 3, konačno sam krenula na jednu promotivnu turneju sa vama. Sky Music ove godine. Nadam se da se više ništa strašno neće desiti i da idemo da se bavimo muzikom. Ne nadamo se, nego verujemo. Nebo je limit, kako bi rekli. Tako je. Sky Music ove godine. Ti rekla da lepo izgledaš, uvek lepo izgledaš, stvarno si lep momak. Ja sam teo da dam komentar, ali sam mislio možda će se zakačiti na pređašnji video. Ne, fantastično pa izgledate svakako i sada. Hvala, puno dobro. Ja sam malo na ti, malo na vi. Pretpostavljam, svaki put kad ti udelim neke komplimente i pređeš na vi, ne brini, neću ti ništa. Pretpostavljam da znaš kako izgledam i bez ovih naočara. Kad pogledaš u mene, u stvari vidiš sebe u ovom ogledalu, tako da lep si. Hvala na komplimentu. Sky Music ove godine proslavlja 30 godina rada. Šta bi im poželjala za rođendan? Onda smo mi vršnjaci po karijeri, pošto evo ja skoro 30 godina radim, tako da porasli smo mnogo i Sky Music i ja i dogurali smo do ovog momenta sada. Šta bih rekla? Pa prvenstveno glavnom krivcu za sve ovo što je Sky Music sada, da čestitam mom prijatelju Mikiju i da kažem da je nebo granica za njega i da znam da je ovo samo početak, da je mlad momak i da je tek počeo. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu, a i hvala ti puno na, da kažemo, stavljanju krune na Music Week 2024. Ja, hvala. Nadamo se da ćemo se videti sledeće godine. Ljudi su me gađali ružama, bilo je gađanje, gađali su me ružama, gađali su me medvedićima. Očekivala sam, pošto znam da je puno klinaca bilo ova tri dana, baš klinci, ono 14, 15, 16 godina, znam da klinci vole da onako pod utiskom onako da su malo nekontrolisani, baš sam želela da vidim šta će ta onako nova generacija kako će reagovati na ove nove pesme i vidim da su bili, da su poneli medvedići i sačuvali su ih za mene, tako da eto, deco, nemojte da gađate izvođači su to zbog vas. Naravno, želimo, širimo ljubav, tako da ljudi... Tako je, ako ne budu deca dobro, dobit će poguzi. Naravno, ovo je bila Jelena Karleuša, a mi se vidimo sledeće godine, Music Week 2025, umeđu vremenu će biti još gomilu za frekvencije. 2025. Tako da, pozdrav!